Profesor dr. Zorica Tomić diplomirala je na grupi za filozofiju na Filozofskom fakultetu u Beogradu, gde je i doktorirala. Redovni je profesor na Filološkom fakultetu u Beogradu, gde predaje predmete komunikologija i kulturologija. Autor je više studija, članaka i knjiga iz raznih oblasti. Pomenućemo samo neke: Muški svet, Komunikacija i javnost, Poljubac u doba kuliranja, Razumevanje i nesporazumi, News Age, Knjiga o ćutanju, Šta stvarno želiš? Profesor dr. Zorica Tomić ne voli da se pojavljuje u javnosti i zato će ova emisija biti različita od ostalih, ali je ipak otvorila Instagram profil na kojem objavljuje intrigantna pitanja u vezi sa komunikacijom, kao što su: može li se ostvariti bliskost ako smo se otuđili od sebe? Zašto je važno dati reč unutrašnjem glasu? Šta je to u meni što mi te čini važnim? Zašto je zagrljaj važniji od reči? Zašto je zašto ključ vođenja unutrašnjeg dijaloga? Da li je komunikacija rodno mesto neustrašivosti? Kako se postaje nepobediv? Znam da znam, onda mi niko ne treba. Kad znam da ne znam, onda pitam. Kad ne znam da znam, onda nešto otkrivam. A najgore od svega kad ne znam da ne znam, jer se tada ponašam kao da sam glavni. Profesor dr. Zorica Tomić, zašto si prihvatila da gostuješ u emisiji Dok anđeli spavaju? Prvo, mi se privatno poznajemo, pa si bila dovoljno navalentna da si mi ostavila mali manevarski prostor, ali drugi razlog iz kog sam pristala jeste, uprkos činjenici da znam kakve su tvoje emisije, da se one uvek bave i nekakvom ličnom stranom, ja sam, evo reći šta je moj lični razlog. Moj lični razlog je istovremeno i moj profesionalni razlog. Ja naime vidim da kako živimo u vremenu veoma duboke krize, koja je započela, dakle, u svojoj toj vidljivoj formi sa koronom, a nastavlja se sa ovom svetskom krizom koja dobija potpuno drugačije razmere, ja sam videla da ljudi imaju ozbiljan problem u komunikaciji. A šta to znači? To znači da sve se slabije viđamo, sve manje ulažemo energije u održanje svojih kontakata i odnosa sa drugim ljudima i prosto na neki način kao da smo zaboravili kako se ostvaraju veze, kako se one održavaju, kako zapravo se oplemenjuje naš svet. A kad kažem naš svet, mislim da je svet ljudski svet zapravo svet ljudskih odnosa. I to vidim i po mojim studentima, naročito zbog činjenice da smo mi bili obavezni da držimo nastavu online, dakle preko Zooma ili ne znam kakvih već platformi. I to je promenilo, čini mi se, i perspektivu i vizuru ljudi sa kojima se ja srećem. A druga stvar je, dakle, razlog zbog kojeg sam prihvatila jeste što je ovo prilika da tvoji gledaoci se na neki način angažuju, da malo više razmišljaju o tome gde se pojavljuju problemi u komunikaciji, šta je komunikacija, koliko u stvari ona važna za osmišljavanje našeg sveta, ljudskog sveta. A zašto će izostati tvoj privatni deo tvoje ličnosti? Evo zašto. Zato što ja živim u uverenju i ono nije samo moje. Ja sam to naučila na svojim studijama filozofije, da sfera privatnog i sfera javnog moraju da budu radikalno odvojene. I da samo ta granica predstavlja garant naše slobode kao pojedinaca. Ono što mediji savremeni rade, a što vidimo danas, pre svega u formatu onoga što se naziva reality program, jeste da poništavaju tu granicu između privatnog i javnog. Ima još jedan fenomen koji je kulturološki zanimljiv, a to je, mi živimo u doba takozvane, kako ja kažem u nekoj od svojih knjiga, takozvane skopičke paradigme. Sve je izloženo pogledu drugoga. I evo,
sve pogledu izloženo. Dakle, tehnologija nam je omogućila da kamerom siđemo maltene u središte zemlje, da odemo u vasionu, da uđemo u nečiji želudac, u mozak. A sada kamere su na svakom ćošku. Postoji jedan sistem koji je neslučajno Zuckerberg izabrao da se naziva Metaverse, znači koji je iznad nas i koji pretenduje da nas stavi pod neprekidnu prismotru. Taj koncept nadziranja naših privatnih života. Evo danas mi je taksista rekao da postoji novi tip kamera za snimanje ovih prekršajnika u saobraćaju. Novi tip kamera koji može da snimi da li putnik koji sedi pozadi je propisno vezao pojas. Ja kažem, kako je to moguće kad postoje, kada automobil nije transparentan? Kaže, eto, tako su mi rekli. Znači, mi živimo u jedno doba koje je ozbiljno, koje preti da ozbiljno naruši sve naše pojmove o tome šta je čovek, šta je ljudsko biće, šta je naš osjećaj dostojanstva, šta je naš osjećaj integriteta i šta je ono što treba da ostane sfera privatnog. I evo, i time ću da završim odgovor na ovo tvoje pitanje. Pa ljudi možda ne znaju, ali ja to predajem studentima, pa mi je blisko i duboko verujem u to. Gledajte, termin privatno ide iz latinskog jezika od termina privatus, koji se prevodi kao lično, kao nešto lično, ali drugo značenje koje u stvari osnovno i temeljno je lišen. Pa čega je to lišen privatni život, sfera privatnosti? Pa lišen je pogleda drugog. I sad, on mora da ostane zaštićen od upliva pogleda nekog koji mi ne želimo. Ili, kako to imamo kod Aristotela u njegovoj politici, kaže, u svom privatnom domenu, oikosu, odatle reč, to je domaćinstvo, odatle reč ekonomija, potiče, čovjek može da bude i ovakav i onakav. Pa ću ja sada se našalim. Naprimjer, žena može da ga kinji, može da ga ne ceni dovoljno, ali u sferi javnosti, to jest polisa, ima pravo i genijalan termin za časno isticanje. Dakle, žena ili supruga, ili možete da imate privatne probleme, možete recimo da budete siromašni, možete ne znam kakve probleme da imate u svom privatnom prostoru, ali vas angažman u javnosti, a to je pretpostavljeno pre svega javni govor, daje vam priliku za časno isticanje. I onda se tu pojavljuje još jedna, a ti me prekini, jer profesor je nenormalan. Ali pošto vrlo zanimljivo to izlažeš, ja mislim da mogu da ti dopustim da završiš. Hvala ti, molim, najlepše. Ima tu još jedan termin koji je jako važan. Za antički svet, tamo gde se rađa polis i gde se rađa demokratija, gde je prvi put artikulisana ta demarkaciona linija kao temelj, kao temelj toga da se ostavimo kao građani, kao slobodni ljudi, ne bi bio mogućan da se upravo u antičkoj Grčkoj ne pojavljuje kategorija scene. A vidite, scena, to je nešto što je vidljivo. Odatle reč skener, nešto kroz šta može da se vidi. I mi u antičkoj Grčkoj imamo u stvari rođenje scene i to na tri mesta. Olimpijske igre, je li tako? Pozorište, u pravom smislu reči scena, i treća scena je parlament, odnosno taj javni život. I da ne bi to se nastavilo u predavanje, koje je beskrajno zanimljivo, ali imamo ograničeno vreme. Hvala ti. Htela sam samo da kažem da zavisi kakav je taj pogled drugih. Imaš zlonamerne poglede, imaš uvažavanje onog drugog kome možda svojim ličnim primerom, svojim možda iskazivanjem nekog ličnog doživljaja možeš da pomogneš. Ja mislim da ne može da se pomaže iskazivanjem ličnog doživljaja, nego onaj koji je zainteresovan može samo da se ugleda kakva reč. Dakle, evo ja šta sebe da... Evo, ja ću da kažem moju tezu.
koja je komunikološki relevantna. Zašto ja nemam potrebu da govorim o sebi? Zato što ja živim u uverenju da sve što govorimo uvek govori o nama. I način na koji govorimo govori o nama. I kome se obraćamo takođe govori o nama. Ali mi nikada nećemo saznati, jer ti nećeš o tome da pričaš, kako ti prolaziš kroz razne životne radosti, nedaće. Ali to nije ni bitno, Marina. Kome bi to moglo? Zašto? Tada bih ja verovala da sam ja bitna. A ja mislim da sam ja manje bitna od onoga što ja imam da kažem. Ja koristim svoju profesiju, pa i to neko znanje možda koje sam stekla, istovremeno i kao štit, ali i kao zastavu. Ja mislim da je to legitiman stav. Znači, možda bi nekom bilo zanimljivo slušati šta ja radim u privatnom životu, ali ja ne nalazim nikakvo zadovoljstvo da o tome pričam. Ima razlike između ličnog i intimnog. Naravno da tu postoji razlika, tako da oni koji su govorili, a bilo ih je onoliko, imala sam posle odgovor, reakciju publike, ljudi, kojima je recimo mnogo toga vrlo značilo da čuju. Ako otac koji je izgubio dete priča o tome kako je prošao kroz to, pa taj neko drugi ima sličnu situaciju, i taj koji je govorio o tome je baš govorio zbog nekoga ko će to slušati. I uvek se setim Radomira Stevića Rasta, kako je svojevremeno u Kapetan Mišinom zdanju imao pozorišne predstave. I jednom je došao samo jedan čovek. Video je da je samo jedan prisutan, a predstava je ipak odigrana. A taj jedan čovek bio je ko? Duško Radović, pesnik. Znači, za tog jednog koji bi možda iz onoga što bi Zorica, recimo, rekla iz svog života bilo onoliko zanimljivih događanja, možda bi nešto naučio, možda bi ga baš dotaklo, možda bi ga podstaklo na preobražaj, na promenu. Ne znamo mi kako te reči koje odu u etar deluju na ljude. Ne, ja samo smatram da nekada mediji nisu saveznik mudrih. I zašto? Zato što mediji omogućavaju da budete izloženi. Biti izložen nekada nije prijatno. Evo, ja ću da ispričam nešto iz privatnog života. Može? Može. Biće nekako uopšteno, verovatno. Neće biti uopšteno. Kada me je Gajšek pozvao da učestvujem na obeležavanju godišnjice profesoru Vladeti Jerotiću, u čijoj sam emisiji učestvovala dva puta i sa njim imala najlepšu moguću komunikaciju, i rekao mi da će biti još učesnika. Ja to nisam, ja sam to zamišljala kao sedet ćemo, bit će u Domu sindikata, Kombak areni. I ja sam mišljao, sedjet ćemo za nekim stolom, pa će ono ići mikrofon od ruke do ruke i tako dalje. Znači, šta meni Gajšek nije rekao? Da ću ja morati da se pojavim na bini. A još manje da će ta sala biti prepuna i da je ispred sale ostalo ne znam koliko, 200 ljudi. Zbog čega to govorim? Ja sam se obukla kako se inače oblačim, neke farmerke, pantalone u stvari, neku kratku bluzu i jakno, što je, po mom mišljenju, bilo neprimereno. Kad mi je rekao da moram da se pojavim na sceni, taj užas da ja moram tako izložena bez sakoa koji bi me koliko toliko pokrio, je bio strašan i ja sam u stvari svoju priču o Vladeti Jerotiću započela time što sam rekla, ako mislite da je prijatno biti na sceni, evo ja vam kažem da nije. Dakle, postoje neke situacije koje možda nisu prijatne. Možda ja sa njima mogu da se nosim, ali ne vidim zašto bih. U jednom trenutku videla sam da si izjavila da nije naš zadatak da budemo savršeni. Tako je. Već da budemo najbolji od onoga što možemo. Tako je. A jel imamo onda uzore u odnosu na koga da budemo bolji, najbolji, jer mi znamo kao verujući hrišćani na koga se mi ugledamo i jeste zadatak za pravoslavnog hrišćanina da bude savršen kao što je savršen Otac naš nebeski, znači ugled na veličanstvenu, neponovljivu ličnost Isusa Hrista.
Da, to je odlično pitanje, zato što ja živim u uverenju. Najpre bih htjela da kažem da mislim da mi, nažalost, živimo u doba bez heroja. A zašto živimo u doba bez heroja? Pa samim tim malo na koga imamo da se ugledamo. Zato što ta granica između privatnog i javnog je poremećena. Danas, odnosno sa internetom, je tako, je otvorena Pandorina kutija. Svako je pozvan da se iskaže. Svako ima neku vrstu kulturnog imperativa da bude na nekoj mreži. I šta, sa čim se onda suočavamo? Sa onim što se u teoriji naziva entropija. To je hiljade različitih glasova i mi živimo u stvari u jednoj informatičkoj buci. To ne znači da nema genijalnih ljudi, nego je sada mnogo veći problem da se oni vide. A šta to govori? Upravo nam to govori da je sada, i to je učinak ovog entropijskog ludila. Zato što se polako izgubila kategorija izvrsnosti, a ona je bila temelj na kojem je nastalo ono što nazivamo korenom zapadnoevropske kulture. To je ono što je omogućilo da budu napravljene olimpijske igre. Izvrsnost u vrlini ili u veštini. Sa idejom, a pazite, to je genijalno. Znači, ključna kategorija u antičkoj Grčkoj je agon. Odatle naša reč agonija. Šta je agon? Nadmetanje. Ja ulazim u nadmetanje samo ako verujem da je moj takmac bolji. U tom smislu, poređenje, ovo što je drugi deo tvojeg pitanja, ono bi zapravo moglo da bude funkcionalno. Ali mi smo danas, živimo u vremenu, gde verujemo da niko nije bolji od nas, a ipak se poredimo. I to je problem. Znači, mi se poredimo sa zavišću, sa osjećanjem da smo mi prikraćeni i tako dalje. A šta to govori? Da u drugoj osobi ne vidimo osobu ili ne vidimo cilj. Ono što bi rekao i Martin Buber i mnogi drugi filozofi, jeli? Dakle, druga osoba bi morala bude moj cilj, da stignem do drugoga. Ali ne. Savremena kultura nas nagovara da drugi nije naš cilj. Druga osoba je sredstvo za moj cilj. I zato, ne samo što nema heroja, možda ih negdje ima, ali su oni nevidljivi. U tom moru besmisla, moru buke, moru gluposti, razumete? E, to je problem današnjice. Dakle, ne mislim da ne možemo da se ugledamo. Možemo da se ugledamo, kako bih rekla, na ono što mi smatramo da je u nekom smislu uzornost. A to može biti, naravno, neka od vrednosti za koju verujemo da nas okuplja, sabira i tako dalje. Svaki verujući čovjek će reći moj uzor je... Sigurno. Tako. E sad, kakva je razlika između studenata koji dolaze kod tebe na predavanja, verujućih i neverujućih? Znači, agnostika, ateista i verujućih ljudi. Pa ovako, evo sad je prilika možda i da kažem da sam od samog osnivanja predavala i na tom interdisciplinarno master programu religiologije koji organizuje Univerzitet u Beogradu. I naši studenti su tamo bili ne samo teolozi, nego i svih ostalih, ajde kažemo, društveno-humanističkih usmerenja, znači i politikolozi, i sociolozi, etnolozi, turizmolozi, psiholozi i tako dalje. Znači ja tu nisam videla nikakvu razliku. Ja u stvari... Jedinu razliku koju vidim među svim svojim studentima, da li na filološkom fakultetu ili na ovom master programu, gde naravno ima i teologa, jeste da li su to osobe koje postavljaju pitanja ili osobe kojima je sve jasno. A zašto kažem da je pitanje najvažnija stvar? Zato što pitanjem počinje filozofija. Filozofija u stvari počinje čuđenjem. Iz čuđenja se rađa pitanje, a pitanje, kako bi to rekao Elias Canetti, je kao prodiranje skalpelom u tkivo. Ako je pitanje, znači, a šta treba da se pitamo, izvini, to da kažemo. Pa najvažnija pitanja
koja čovek postavlja sebi od uvek, možda ih ne izgovori, možda nema s kim da podele pitanje. Pa to je ono primarno, ko sam ja? I najvažnija stvar nije zašto sam ja, nego koji je smisao mojih dela, mog mišljenja, rezonovanja, činjenja. I sad pazite, u vremenu krize uvek su ta pitanja neka vrsta oblaka u kojem živimo. Samo retki se usude da ih postave. I moram još jednu stvar da kažem. Ima, znači, na pitanje o tome šta je smisao našeg života, koje postaje apsolutno podloga svih naših dela i misli, pojavljuje se onog časa kada osvestimo činjenicu da smo konačna bića. I gledajte, u toj senci konačnosti na pitanje o smislu života ne može da nam da odgovor nauka. A da li filozofija može da da? Filozofija ili teologija. Za oni koji veruju, za njima je teologija neka vrsta, za njih je teologija neka vrsta odgovora. Za neke druge, filozofija ne daje odgovor, ali daje različite puteve koji može da se započne to traganje. Jel dovodi filozofija samu sebe u pitanje kad već postavlja toliko pitanja? Pa kako da ne? I to onda nas vodi na jedan, ajde kažemo, viši nivo, meta nivo. Ali ja se držim onoga što je u temelju Sokratovog učenja. A to je, filozofija je u stvari ljubav prema mudrosti, znači traganje za mudrošću. A nikako isporučivanje definitivnih i krajnjih istina. U stvari, mogla bih da kažem da je filozofija uvek neka vrsta puta ili putovanja. Da li ona rešila problem smrti? Ne, nije ga rešila, niti može da ga reši, zato što, kao što sam malo pre rekla, filozofija ne daje nikakve konačne odgovore. Ona nam samo pokazuje put koji može da se ide. I govori o konačnosti, o kraju. Pa govori, naravno, otvara pitanje smisla života u tom eksplicite vidu, počeva, ajde kažemo, sa Kjerkegorom, ali se naravno nastavlja i kod mnogih drugih filozofa, savremenih filozofa takođe i tako dalje. I znamo ko daje odgovor, jedini? Pa dobro, jedini, jedan od odgovora daje naravno hrišćanstvo, za nas naravno važno pravoslavlje, ali daju i neke druge kulturne tradicije, neke druge vrste odgovora. Mi ovu emisiju snimamo u toku Vaskršnjeg posta. Šta za jednog filozofa znači Vaskrs? Vaskrs je pre svega jedan najvažniji praznik u hrišćanstvu. Znači neku vrstu, kako bih rekla, podsjećanja na jedan istorijski, relevantan čin, a to je praznik koji praznuju verujući. Ali sa druge strane, Vaskrs, ako bismo gledali ovako iz filozofske perspektive, otvara na drugi način pitanje o besmrtnosti, o kraju i o početku. A ta pitanja otvara pitanja o početku, pre svega, naravno, Aristotel u svojoj logici, posle ga imamo kod Hegela, ali nećemo da se preslišavamo filozofiju. Pitanje, pazite, evo, pazi Marina, pitanje o kraju i o početku, evo, to ja pričam mojim studentima, to je potpuno fenomenalno. Znači, oni su u stvari, početak i kraj su dijalektički vezani, jer vezuje ih i odvaja jedna tačka, jedan trenutak u kojem se nešto završava, a nešto drugo počinje. I pitanje nad pitanjima jeste u stvari pitanje o početku. I taj pitanje o početku, tako jednostavno postavljeno, uvek implicira pitanje o kraju. Dakle, ako bismo rekli, ako bismo sada to krenuli pa govorili o beskraju, onda bismo mogli da kažemo, čekaj, u toj reči ipak postoji ideja o kraju. Znači, jedna velika stvar, to imamo još u geometriji, dakle, euklidovskoj geometriji,
imamo taj problem sa kategorije ravni, odnosno površine. Gde je, može li ona da ima početak, može li ona da ima kraj? U krajnjoj liniji možemo da postavimo pitanje potpuno na isti način o tome šta je svest, šta je svesnost, šta je samosvest. Ima li to kraja, ima li to početka, kao i za mnoge druge stvari. To je možda jedno od najvažnijih filozofskih pitanja. Kakva li sve pitanja postavljaju studenti, to bi bilo zanimljivo čuti. Da li su oni, ta pitanja, da li su nekada baš prava inspiracija i za tebe? Da li se začudiš nekada šta oni pitaju? Pitaju svašta, ali naravno se začudim. Prvo ja volim da predajem, zato što upravo u toj interakciji to je za mene podsticajno. I onda mi se u toku samih predavanja padaju na pamet različite ideje. Ali ono što ja hoću da kažem, ja mislim svaki čovek koji se pita već je na putu filozofije. Svaki čovek koji postavlja pitanja na koje možda nema odgovor, on, možda nema niko drugi, ali možda je potrebno tražiti odgovor, već je na neki način na putu filozofije. I to me ohrabruje, uprkos činjenici da mi živimo u kulturi da je, jel tako, kad neko hoće da vas otkači, što bi rekli klinci, nemoj, kažem, da filozofiraš. Nemoj da mi filozofiraš. Da. A zapravo, svako ko sebe stavi u poziciju onoga ko se pita, već je na putu filozofije. Kad sam pomenula reč, da li se začudiš, da li veruješ u čudo? Pa dobro, evo, jedno od najvećih čuda za mene je čudo zvano jezik. Ja, pazite, neuronauka i neurologija i fiziologija nam pokažu kako, šta se dešava u mozgu, kakve električni impulsi inerviraju određene moždane regije itd. Ali nema te nauke, još nam nauka nije odgovorila na pitanje kako je mogućno da se jedan električni impuls pretvori u jezik. I ne samo u jezik, nego da taj jezik nosi neki smisao. E, jedno od najvećih čuda mi je jezik. I postoje različite teorije o tome kako je nastao jezik. I biološke, i filozofske, i lingvističke, i tako dalje, i tako dalje. Ali jezik je naše sredstvo komunikacije. Ali nije samo sredstvo. Što bi rekao ti koja si francuski studirala, pa ti je poznat rad Žaka Lakana, Freudovog, ajde kažemo, nastavljača. On se nadovezuje i na Heideggera, pa kaže... Mi ne usvajamo jezik, mi smo na neki način bačeni u jezik. Kao da je jezik nekakav prostor u kojem se mi rađamo. I koji može da bude izvor, naravno, sporazumevanja jeste, ali i nesporazuma. Naravno. Značaj reči, pored ove knjige, naravno, o kojoj ćemo pričati, knjiga o ćutanju, meni se ovo mnogo dopalo. Šta stvarno želiš, gde pričaš o značenju frekvencije reči i vibracije i onoga što mi izgovaramo i onda možemo i uvek pomenemo oca Tadeja, kakve su ti misli, takav ti je život. Koliko to ima značenja, ta izgovorena reč iz ugla filozofa? Pa naravno da ima značenja. Zašto? Zato što jedna od funkcija jezika je takozvana pragmatička. Ja ne kažem tebi pomeri se da bi ti ostala na mestu. Ja očekujem, kad ti kažem pomeri se, da ćeš se ti pomeriti. Znači, očekujem neku akciju, da ta moja reč ima neki učinak. Nedavno sam se šetala s nekim prijateljem i on onako malo s nekom temom životnom, polurezignirano. Jao, jel vidiš, prođe još jedna godina. A ja ovako se okrenem i kažem, čekaj, ali može biti da se kaže, evo, dođe još jedna godina. Dakle, vrlo je važno koje reči koristimo. One nekada mogu da oplemene
da podstaknu nekoga. One, nažalost, mogu nekada da deluju kao neka vrsta rampe, mogu da deluju obeshrabrujuće i tako dalje. Dakle, reči izgovorene ili napisane imaju neviđenu moć. Neviđenu moć. I mi kad bismo to razumeli, onda bismo svi bili genijalno sposobni da uđemo u svaku zamislivu situaciju, dakle, da komuniciramo. Međutim, baš zato što smo bačeni u jezik, što nam je on na neki način dat, ne obraćamo često pažnju na to šta govorimo. Ne biramo reči. Vrlo često se ponašamo kao sunđeri, pa na nas se lepe termini o čijem značenju se preterano ne pitamo, ne bavimo se. A u stvari bi bilo genijalno kad bismo to mogli, ali nažalost mi imamo toliko poslova u toku dana da postoji opravdanje za to. Ali da su reči moćne, da, apsolutno. I onda uvek se setim tog Instagram naloga. Ti si protivnik, naravno, društvenih mreža, ali si prihvatila da otvoriš Instagram nalog profesionalni, koji se zove Mapter Communication. Tako je. Mapter. Šta se to znači, Mapter? E, dobro. Jo, hvala ti što si me ovo pitala. Baš mi je uživanje. Stvarno uživam da pričam s tobom. A mislim da će tvojim gledalcima možda biti zanimljivo. Dakle, ja sam zajedno sa nekoliko kolega, a pre svega sa mog fakulteta, započela jedan program, da kažem, edukacije, seminara, radionice i tako dalje, pre korone, jedna godina i po dana, dve pre korone. I onda je to stalo. Šta je bila ideja? Ja sam pošla od teze, mapa nije teritorija. Tu rečenicu, kao podnaslov svoje knjige, stavlja genijalni francuski pisac Michel Houellebecq. U, kako zove, elementarne čestice, tako počinje. Ali, istražujući to, ja sam naišao na jednog vrlo značajnog autora, od koga je Houellebecq preuzeo tu tezu i pošteno je potpisao, to je Alfred Korživski. On se bavio nekakvom semantikom. Šta je u osnovi to? Mapa i teritorija. Teritorija je naša stvarnost. Da li ona je ista za sve nas, to ne znamo. Šta je mapa? To nije samo to kako mi vidimo tu stvarnost, što znači da svako ima svoju mapu, nego kako sebe vidimo u svetu i u datoj situaciji i u datom kontekstu. U kakvom su, pošto mapa nikad nije isto što i teritorija, ne može ni biti, u kakvom su odnosu mapa i teritorija? U odnosu naša, ako smo normalni i zdravi, mi stalno nastojimo da prilagodimo, da približimo tu svoju mapu teritorije. Ako smo zdravi, a to znači da smo i samokritični, to znači, mapter je u stvari taj sistem dolaženja, otkrića, teritorije kroz promenu sopstvene mape. Znači, šta? Zato sam i stavila to Mapter Communication, jer mi neprekidno moramo da se prilagođavamo. Čemu? Pa našim odnosima sa drugima. Na jednom od tih Instagram naloga ja sam stavila misla, i to kažem mojim studentima, oni se svi zapanje. Evo, ti si me na početku ovog razgovora pitala što ne volim pričati o sebi. I onda ja studentima kažem ovakvu situaciju. Zamislite sada da hop, ovde sleti neki Marsovac. Znači, neko biće za koje mi pretpostavljamo da ima neku inteligenciju, ali on nema pojma o ljudskom svetu. Šta biste mu rekli o sebi? Na kom jeziku? Čekajte, mogli bismo nešto, ali da, šta biste rekli o sebi? A, kakvo pitanje? Student sam, ali šta on zna šta su studenti? Koju biste od tih faceta, od tih toposa na sopstvenoj mapi stavili u pogon? Jer znate kako, svako od nas je, znači, neko je žena ili muškarac, pa je nečiji brat, sestra, sin, komšija, partner, bivši partner, budući kolega i tako dalje. Pa šta zaključujemo odatle? Mi nismo ništa drugo do jedne vrlo jednostavne stvari. Svako od nas
je samo čvorno mesto svih naših prošlih, naših sadašnjih i naših budućih odnosa. A šta su, kako se kreiraju odnosi? Samo kroz komunikaciju. Ili opštenje sa drugim. Tako je. Postavljaš pitanja. Samo pitanja. Samo pitanja na svakom od ovih profila. Može li se ostvariti bliskost ako smo se otuđili od sebe? To je jedno od pitanja. Tako je, veoma važno. Veoma važno pitanje. Da li smo se to... Kako uopšte uspostaviti taj unutrašnji dijalog sa samim sobom? Pa tako je. Zato što... Kada se otuđimo od sebe? Kada se ne bavimo sobom na pravi način. Prvi uslov da se bavimo sobom na pravi način je vodimo unutrašnji dijalog. Osnovna tema unutrašnjeg dijaloga bi morala da... Osnovni uslov da prihvatimo svoju krhkost. A šta to znači? To znači da svako od nas, bez obzira na ideje, ambicije i tako dalje, ima u osnovi ograničeno polje delovanja. Kad to otkrijemo, pa to je fenomen, to je oslobađajuće. Znači, nisam ni najpametniji, nisam ni najbolji, ni najgljupi, ni najlepši, ni najuspešniji. Ponekad sam možda jedno ili drugo. Ali nema definitivnih, kako bih rekla, koordinata. I šta nam to omogućava? Omogućava nam da svoje mesto na toj sopstvenoj mapi možemo da menjamo slobodno. Da ne osjećamo to da nas neko drugi ili nešto drugo ugrožava. Razumete? A to praktično znači, jao kakvu mi reč imamo u srpskom jeziku. A to praktično znači kroz ceo život biti radoznao. A gledajte što znači naša reč. Radoznalost. Od dve reči. Rado znati. Radovati se znanju. Tom otkrivanju. Pa mi ne znamo kakve su naše sposobnosti i mogućnosti, jer se, kako bih rekla, rukovodimo nekim sistemom predrasuda koje nam nameće vaspitanje, obrazovanje, nekakvi standardi opštenja i tako dalje. Prema tome, otuđiti se od sebe znači nemati snage. Prvo da budemo sami sa sobom, ja se šalim pa sledim tima, kažem, znate zašto mnogi ljudi ne vole da budu sami? Zato što onda ostaju u društvu sami sa sobom, a taj drugi im nije baš prijatan sagovornik. I sukobljavanje, odnosno suočavanje sa samim sobom. Tako je. A kada progovori taj unutrašnji glas? Zašto je važno dati reč unutrašnjem glasu, pitaš ti? To je jedno od pitanja. Zato što unutrašnji glas uvek zna najbolje. A mi mislimo da smo pametniji, da mi koji koristimo jezik, koji imamo neka znanja i tako dalje, da smo mi pametniji od tog unutrašnjeg glasa. Taj unutrašnji glas, neko će ga nazvati intuicijom, neki, ajde, filozofi će reći, mada je intuicija takođe vrlo važan termin u filozofiji, taj unutrašnji glas je samo biće koje progovara iz nas. Jeli? Važno je dati glas tom unutrašnjem glasu, jer taj unutrašnji glas nekako uvek zna najbolje. Ali nas kultura pali, navodi, da želimo nešto što mislimo da treba da želimo. Pa onda, želeći to što mislimo da treba da želimo, ne slušamo unutrašnji glas koji nam možda govori nešto sasvim drugačije. Kažeš da je tvoja formula za dobro raspoloženje svakog dana učiniti nešto za sebe, učiniti nešto za druge, nešto naučiti. To je, jeste. Jednog dana sam sedela i nisam, evo nešto ću reći o sebi, nisam baš bila puno i formi u smislu raspoloženja, možda je bila kiša, možda, jeli? Onda sam pomislila, čekaj ovako. Aj sad zamislite samo i sebi, da si došla kod same sebe na konsultacije. Šta bi rekla? I onda sam, samo mi je ovako palo na pamet.
svakoga dana učiniti nešto za sebe, znači sebi, kako bih rekla, to može biti kupiti hleb koji inače ne kupujem. Razumete? Uraditi nešto samo za sebe. Znači, sedeti pola sata u tišini ili ići u šoping ili ne znam šta ko voli da radi. Učiniti obavezno nešto za druge, zato što to je u stvari čin davanja. I činom davanja moramo dobro da se... Ako se ne osjećamo dobro, to je onda problem. Ali, da bi sve to bilo zaokruženo, moramo svakog dana po nešto da naučimo. Od koga? Pa mi uvijek u stvari učimo od drugih. Uzmete tuđu knjigu, slušate nekog na YouTube-u ili na radiju. Znači, učenje je uvek učenje od drugih. I to je za mene formula koja meni uvek upali. A od koga ti učiš? Ajde, reci mi ja sad. Ja učim od raznih. Što ja volim da otkrijem genijalce ljude, jer znam da ih ima mnogo. Znači, od raznih ljudi učim. Učim i od ljudi koje ne poznajem i od ljudi koje poznajem. Fasciniraju me ljudi koji umeju da rade nešto što ja ne umem. Znači, mene sve zanima. Da li postoji neki filozof koji te inspiriš? Naravno. Od savremenih filozofa to mi je Peter Sloterdijk. Ali da negdje imamo sad Gilles Deleuze i tako dalje. Ima ih mnogo. Nije on živ Deleuze, ali ponovo se vraćam Ničevu. Ponovo čitam antičku filozofiju. Ali ima jedna stvar koju si ti malo pre pomenula, pa bih evo da samo kažem nešto. A to je, pomenula si radovanje. Evo ljudi da znaju. Gledajte, savremena kultura nas stalno zasipa, pričamo o tome kako biti srećan. Zašto niste srećni? I stalno se pojavljuje ta kategorija sreće. Evo, ja ću da vas razuslovim. Sreća je koncept. To je ono što dobijemo preko medija. To je to kako neki, uslovno rečeno, kapital ili onaj ko reprezentuje kapital, nama kreira, daje plan kako treba da izgleda sreća. Pa ja kažem, posle Drugog svjetskog rata, u doba tog globalnog ekonomskog optimizma, koncept sreće je bio artikulisan preko slike američke porodice srećne. Kako ona izgleda? Ona, majka, mlada, šorc, baletanke, maramče, on razvijen, šorc, nosi štapove za pecanje, ispred je auto na kredit, pas, dvoje dece, dečko i devojčica, idu na izlet. To je bio i na travnjaku ispred kućice u cveću, jel tako? To je slika sreće, ali sreća je koncept. Za razliku od sreće, mi možemo da se, kako bih rekla, primimo neko od tih slika i da u trčanju za njom zauvek ostanemo nesrećni. To ne treba da radimo. Postoji nešto drugo što nam prirodno pripada svakome od nas, a to je potencijal za radovanje. Radost je stvar koja nam je data. Kad pogledate decu, kad se igraju, ona su radosna. To će reći. Osećaju zadovoljstvo u igri i punoću života. Bez ikakvih, kako bih rekla, daljih očekivanja. Mi svi imamo tu, taj kapacitet. Samo što smo ga zavrnuli i na njega zaboravili. Znači, mi možemo zapravo u svakom danu da tragamo za trenucima u kojima ćemo se radovati. Pa je onda radovanje može zapravo da bude sve. Idete ulicom, pa ja sam bila dala studentima tu vežbu, kao sad izlazite sa predavanja i hoću u narednih 15 minuta, znači uzmete sat i gledate, da vidimo, gledajte ljude u oči. Prvo ćete da izbrojite sa kojom količinom ljudi, kojim brojem ljudi razmenjujete pogled direktno. A druga stvar, molim vas da izbrojite u kom broju tih pogleda i očiju prepoznajete radost zbog tog susreta. Oni su
posle rekli šta su bili njihovi nalazi, oni su poražavajući, znači svi gledaju pod svojim mislima zaokupljeni i tako dalje, kao da posle tog hoda će biti nešto veliko. Ne! I hodanje, i gledanje, i sedenje mora da bude izvor radosti za nas. Retko ko kao sestre Bobić govori o radosti na ovaj način, sa takvim osmehom, ide kroz život i ja svedok tih njihovih života, vaših života, čitava porodica nekako tako diše. Ovde je još nešto zanimljivo. Dnevna doza demobilizacije kao antistres metode. Evo ja držim ovaj mobilni telefon. Mobilizacija, demobilizacija. Dobro, igra rečima. Kako da, demobil, velikim slovima mobil. Kako se to uopšte može da desi? Pa to, nažalost, retki ljudi, mali broj ljudi bi bio spreman da to uradi. Ali zamislite samo da, to kao da idemo na neku mentalnu dijetu. Kao probate da ukinete, isključite mobilni na 2 sata. Ja tvrdim da će nama protok vremena, znači taj subjektivni doživljaj protoka vremena biti drugačiji. Ili odete na izlet, ponesete vi svoj mobilni, ali ga isključite na 6 sati. Drugačije će sve da izgleda. Jer pazite, ja sam u jednoj od svojih knjiga, mislim da u onoj knjizi News Age rekla, pa mobilni telefon je u stvari naš elektronski povodac. Pa sami smo ga stavili sebi oko vrata. Kada bismo mogli povremeno da isključimo, kada bismo pristali na tu vrstu eksperimenta, to bi bilo fenomenalno. Tada bismo naučili ili povratili ono što smo ranije znali, da zapravo upravljamo svojim vremenom i još važnije svojom pažnjom. Postoji jedno pitanje koje je onako vrlo, vrlo aktuelno, a to je neostvarivanje veza između muškaraca i žena. Da. Ako postoje, one su kratkotrajne. Šta se tu događa? Ja mislim da si se i time bavila. Pisala si i knjigu Muški svet. Tako da, bilo bi zanimljivo da kao filozof kažeš šta misliš o tome. Ovo je vreme totalnog, na početku sam rekla entropije. Šta je entropija? To je drugo ime za haos. Imamo ogroman broj informacija. Mi smo izloženi. Mi kao da smo neka meta na koju se usmeravaju sve te informacije. Druga stvar koja je važna jeste da mi živimo u doba takozvane narcističke kulture. Dakle, gde ja, moje, meni, centar svega, gde se zapravo i komunikacija u najužem porodičnom krugu je oslabila. Pa onda, treća stvar, imamo te pseudo uzore koje takođe nameće ova medijska kultura. I kako se mi onda osjećamo? S jedne strane smo ohrabreni da kao gradimo svoju, budite svoji, već šta nam poručuju, self-help knjige i tako dalje, budite najbolja verzija sebe i te gluposti, a sa druge strane imate čitavu tu medijsku industriju koja vas u startu obeshrabruje. Da nikad nećemo biti dovoljno pametni, dovoljno mladi, dovoljno lepi, dovoljno bogati, dovoljno uspešni i tako dalje. I sada, običan čovek se nalazi između čekića i nakovnja, između ta dva međusobno isključujuća zahteva. Šta je posledica toga? Pa posledica toga je da je promenio standard u komunikaciji. Znači, zašto ću ja, ja neću vama da se javim, ja neću ni da izađem s tobom, jer što smo bliže, veća je mogućnost da ja pokažem ko sam u stvari, a to ne želim da uradim. I ne slučajno, jedna od najznačajnijih studija, tamo 70. godina 20. veka, bila je upravo Bodrijarova simulacija i simulakrumi. Dakle, sve je simulacija. Pa ako nećemo da bude simulacija, ako želimo stvarne kontakte, za to je potrebna hrabrost.
A da bismo imali hrabrost... Spremnost na rizik. Pa, naravno. Pre svega moramo da prihvatimo tu činjenicu. Da smo krhki. A da bismo to mogli da uradimo, moramo da budemo sposobni i spremni i otvoreni za taj unutrašnji dijalog. Mi vodimo šta? Razgovor? Pa ja se nadam da bi nisam razgovora. Držala predavanje. Ne. Ili dijalog. Dijalog. U tom dijalogu ja slušam. O tome si pisala kako malo ljudi umeju da slušaju. Malo ljudi uopšte razmišlja o onom drugom. Razmišlja samo onome što on govori. Tako je. A da dok ćutimo, mi zapravo slušamo, a sad knjiga o ćutanju, a mi razgovaramo i priča se i o razgovoru. Kakav je to paradoks? E, pa to je... Divno ti je pitanje. Znači, pitanje je u stvari kako je moguće govoriti o ćutanju. Dakle, kako ćutanje može bude predmet razgovora. Eto. Filozofija može, ako filozofija možda govori o filozofiji, što ne bi mogla govori o ćutanju. Dakle, to jeste paradoks i ćutanje je u stvari jedan, isto mi je tako jednog dana palo na pamet, to je jedan u stvari od najznačajnijih fenomena u aspekata komunikacije. I onda sam krenula to da istražujem i rezultat toga je ova knjiga. Ćutanje nam je u stvari neophodno iz mnoštva razloga. Prvo, u ćutanju, ako smo dovoljno fokusirani, možemo da vidimo kako idu naše misli. Možemo eventualno da ih kontrolišemo. Možemo da se smirimo u ćutanju. Možemo u ćutanju da se prepustimo nekom unutrašnjem dijalogu. Ako je on pametno i dobro vođen, to je fenomenalno. Ćutanje nam omogućava da čujemo drugog i ne samo da ga čujemo, nego da ga i vidimo, ako je uživo komunikacija. Dakle, jedan beskrajno zanimljiv fenomen. Ja ne bih volao da stvarno ispadne da samo ja pričam, a samo ti da slušaš, mada su tvoje pitanja takva da ona u meni izazovu, evo ja dok pričam s tobom i tebe gledam i mislim o tome kako se ti osjećaš, ja se sve vreme borim s tim, sa dodatnim pitanjem, da li pričam dovoljno jasno? Pričaš vrlo jasno i često u razgovorima koje si vodila pred televizijskim kamerama kažeš prekidajte me, prekinite me. Međutim, toliko toga ima zanimljivog. Naravno da bih ja imala tu raznih pitanja, posebno kad je taj razvoj ličnosti u pitanju. I evo malo čas o tom odnosu dvoje ljudi zavisi naravno na kom su stepenu duhovne zrelosti taj neko i ta neka da bi ostvarili taj kontakt i vezu i odnos zdrav, postavljen na zdravim temeljima. Ali zašto se on prekida? Šta se dogodi? Je li to izostanak tog opštenja na ispravan način sa drugim? Može da bude to, ali postoji još jedna stvar. Gledajte, jedan odnos možemo da razumemo kao, aj kažemo, neku vrstu balona u kojem se nalazimo. Ali možemo da razumemo sam odnos kao neku vrednost koja nas spaja. Kao neki, sam odnos, ako se tretira kao vrednost, verovatnoća da će, bez obzira na prepreke, taj odnos da opstane je veća nego ako se ne tretira kao neka vrednost koju zajednički delimo. Naprimer, dvoje ljudi su u vezi, da ne kažem u braku. Ako smatraju da brak po sebi ima neku vrednost, da je sam brak otelotvorenje neke vrednosti, odnosno da sama veza jeste vrednost oko koje smo se složili, vrlo je verovatno da ćemo se boriti za tu vrednost. Ako nam sam brak ili sama ta veza nije vrednost koju želimo da zadržimo, onda je mogućno da se nećemo do kraja za nju i boriti. Što naravno ne znači, da me ne shvatiš pogrešno, da ne postoje situacije u kojima, upravo zbog onoga aproksimacije mape i teritorije, mi se menjamo i naše
kako bih rekla, naš odnos prema nekim našim životnim orijentacijama se menja. To je prirodna stvar. Da mi nismo fiksne strukture. Znači, mogućno je da se desi da u nekom trenutku pogledi dvoje ljudi ne idu u istom smeru. Što ne znači da se neće ponovo spojiti u nekom trenutku. Ne znači. Znači, mogu da budu nesporazumi kada se o tome ne razgovara. Na vreme. Upravo dolazimo do tvoje, ono čime se ti baviš zapravo. Da. To je ta komunikacija. Jeste. Kad prestane komunikacija, prestane i taj kontakt bliski. Tako je. I evo što ja imam često običaj da kažem sa gostima, emotivno se udaljava taj neko sa kojim smo uspostavili odnos. Postoje dve knjige, odnosno jedna koja se zove Poljubac, jel? A druga Muški svet. Aha. Da li postoji razlika između muškog i ženskog sveta u tvojim razmišljenjima? Dobro, ako bi, sudići, mislim, ova knjiga se bavi tezom da je čitava zapadnoevropska kultura po svojoj strukturi muška. Okej, i to sigurno nije sporno, mislim, uzimajući u obzir te parametre. Da li postoji razlika između muškog i ženskog sveta u ovom smislu da muškarci i žene drugačije percipiraju? Da, apsolutno. Kardinalna je razlika koja, nažalost, se i danas remeti. Reći ću koja je to. Dakle, žena je ta koja rađa. I najveća enigma, bez obzira na nauku, bila je enigma i za mene, znači, roditi živo biće. Znači, doneti na svet, kakav divan termin, živo biće, to je velika misterija života. To je čudo života. Najveće. I na toj razlici, upravo na tome, Freud će napraviti svoju čitavu teoriju. I nije jedini, naravno. Pre Freuda ima filozofa i teoretičara koji se bave tom razlikom. Da li muškarci i žene različito tumače svet? Da. Ta predrasuda je da su žene emotivne, a muškarci racionalni. Tako da je, to su budalaštine. Zašto? Jer mi svi imamo i muški i ženski deo. Da, ti pominješ Otta Weiningera u knjizi. Pa naravno, i levu i desnu stranu mozga i tako dalje. Muškarci, nažalost, tradicionalno su dobili ulogu. Znači, njima je u nekom smislu teže. Jer su oni dobili ulogu da su oni ti koji su glavni. Ali tako, da moraju da obezbede, štite i tako dalje. Međutim, pošto je pozicija muškarca danas promenjena, mislim, kako sad oni da zadovolje, razumete, tu te koordinate koje su kulturno ili tradicionalno prenete, jeli, koji pripadaju možda i sferi kolektivno, nesvesnog, individualno, ne znam, nije ni bitno, i onoga na što nas kultura obavezuje. Znači, muški i ženski svet u nekom smislu, da, sigurno da postoje razlike, ali ono na što bih ja želela podsjetiti, da mi živimo u zajedničkom svetu, u kojem je predivno što postoje te razlike, dok još postoje. Vidite da nam prete da će da ih ukinu. Da, pa velika pretnja, ali ja mislim da ima zdravog u ovom narodu, pa barem kod nas mislim da će to teško da se dogodi. A kakav je tvoj odnos prema feminističkom pokretu? Pa ja mislim da je feministički pokret doneo neke vrlo dobre i sveže ideje. Danas je to bespredmetno. Dakle, ono što je feminizam učinio za, ajde kažemo, oslobođenje žena u smislu nekog statusa društvenog, izjednačavanja u platama i već pravo glasa, to je sve normalno, to je tekovina civilizacijska. Ali danas, možda ne znam, u ovoj epohi bezobalnosti, šta bi značio feminizam? Ne znam. To bi morao neko da me prosvetli. I ako dalje razmišljamo, uvodi se i rečnik koji je nekako stran našem jeziku. Ti bi trebalo da budeš filosofkinja, jel tako? Da. Sociološkinja, psihološkinja i tome slično. Kako razmišljaš o tome? U meni je to potpuni višak. To je, evo sad ja da uzvratim takođe terminom,
To je redundantno, to je apsolutni višak, potpuno je nebitno. Ja za sebe kažem da sam filozof, a ne filozofkinja i ne mislim da sam politički nekorektna zbog toga. Mislim da je problem savremenog sveta što olako pristaje na diktat nečega što dolazi, ne znamo iz kojih centara, nije ni bitno, možda i ne dolazi iz centara, što lako postane moderno, zato što je novo. Znači, mi lako pristanemo, a ne bavimo se suštinskim stvarima. Danas sam dolazeći ovde u taksiju slušala ovo gender, kao pa da mogu ljudi da izaberu da budu istovremeno i jedno i drugo, i muško i žensko, što, mislim, individualna stvar, jeli? Ali, da smo mi ostali dužni da ih zovemo na engleskom govornom području, to je they, ali kod nas malo je teško. Mora bi se kaže oni. Pa su baš komentarisali na radiju da je to kod nas neprimenljivo jer je prosto rogobatno i nije u duhu našeg jezika. Taj novo govor političke korektnosti je, verujem, nešto protiv čega bi morao svako ko se bavi filozofijom pre svega da ustane, zato što, znate, ako vam neko diktira jezik, on vam samim tim diktira mišljenje. A ako vam diktira mišljenje, već mi je uzeo slobodu. Ja koliko vidim svuda piše autor, filozof, profesor. Da. Mada te zovu profesorka, mada je to i ustaljen, ja mislim. Da. Ne, meni je potpuno izraz, sve jedno. Sve jedno, da li je profesor ili profesorka, osjećaš se... Meni je sve jedno, da. Profesor Zorica Tomić. Da. Ne smeta ni malo. Zlo u svetu, ti i ja smo, kada smo se dogovarali za razgovor, obe bile nekako sigurne da će dobro pobediti i dobro uvek pobeđuje. Kako filozof u tebi razmišlja o borbi dobra i zla? Pa, ona je u stvari stalno prisutna. Znači, mi bismo samo mogli da otvorimo pitanje, ovako filozofi to i rade u stvari. Postoje pitanje tome šta je dobro, šta je zlo. Da li je zlo sve što nije dobro ili zlo postoji kao neki nezavisni entitet. I sad, na individualnoj ravni, znači za svakog pojedinca, to je velika tema. Velika tema, da li mi nešto činimo dobro ili zato što ne činimo baš tako dobro, u stvari učestvujemo u nečemu što nije dobro. I da li smo odgovorni za zlo, i mi? Da li smo svi krivi za sve? Nismo svi krivi za sve, možemo tako da se osjećamo. To mislim da nije dobro. Evo, ja opet koristim taj termin. Između ostalog, radi se pre svega o nekakvom, ajde kažemo, kulturnoj osnovi, paradigmi na kojoj dobijamo nekakav sistem vrednosti. I učimo se onome što je dobro ili što nije. I naravno, ljudsko biće je po svojoj prirodi nesavršeno. Da ne kažem grešno, nego nesavršeno. I mi u stvari čitavog života grešimo. To nije sporno. Ali se tu pojavljuje sad ta kategorija koja nam je važna. To je kategorija savesti. Da li smo u stanju da promišljamo svoje greške i da li smo u stanju da ih smeštamo tačno tamo gde je njima mesto. Greške, a kako razmišljaš o iskušenjima životnim na koje nailazimo svakodnevno? Evo, ja, dakle, iskušenja, po mom mišljenju, imaju, ne samo po mom, naravno, iskušenje je velika tema. Zato što nas ona, iako ono pripada, naravno, konceptu hrišćanstva, tako, pre svega, ali nas zapravo vodi do jedne mnogo još dublje teme, čini mi se. A to je problem izbora. Ili, znamo da je taj problem slobode, ili slobode izbora takođe jedna od vrlo važnih tema u hrišćanstvu. Međutim, filozofski gledano, problem izbora je uvek u vezi sa jednom drugom važnom kategorijom, a to je kategorija odgovornosti. Kad god biramo slobodno, to je zato što smo svesni da imamo odgovornost za posledice sobstvenog izbora. I kad god biramo slobodno i odgovorno,
šta god da izaberemo, moći ćemo da sami sebi ponudimo argument. Da kažemo, da, to je možda bilo glupo, ali imalo je rezona u tom i tom smislu. I ja sam se između opcije A i opcije B odlučio za opciju B, znajući kakve će posljedice da ima. To je velika tema. Dakle, mi, naš život, mi preko dana imamo stotine hiljada izbora koje moramo da obavimo. O nekima razmišljamo, o nekima ne razmišljamo. Ako je iskušenje to da li mogu da pređem crtu, da, mogu, ali moram da unapred znam šta će biti posljedice. Ti znaš da je profesor Vladeta Jerotić volao da bude gost u mojoj emisiji da. Dok anđeli spavaju, bio je više puta i u emisiji Agape kod Aleksandra Gajšeka i često je govorio prvo da bi jako volao kada Aleksandar dovede nekog gosta da među tim gostima bude i neki ateista, rekavši takođe da i među njima ponekad ima poneki pametni čovek. I da svaki intelektualac u svom nekom životu prolazi kroz različite faze. Pa tako je sa njim bilo, od ateizma do najdublje vere na kraju. Kako se to i šta se događa kod, recimo, filozofa? Pošto mi znamo evo, da ima... Evo, ja ću da ti kažem odmah za... Ruska religiozna misao, filozofa onoliko beskrajno zanimljivih, a ima i ovih zapadnih... Dakle, kakav je tvoj odnos prema toj ja, temi? Evo sad ću da ti kažem, ja imam lično iskustvo. Znači, upoznala sam bila Juliju Kristevu, koja je filozofkinja, lingvistkinja, ateistkinja i drnde mrnde. Sad si podlegla ovom govoru novom. Namerno. Da, a namerno zbog nje. Namerno. Da, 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 da. I ja sam, da bi pre jedno 10-15 godina ona objavila knjigu o našoj, koja se zove, o našoj nasušnoj potrebi da verujemo. Znači, to je, znači, ona se potpuno otvorila ka jednoj novoj dimenziji stvarnosti. A to je kapacitet za veru koji je ona otkrila u sebi, a prethodno živela u uverenju da je to nešto potpuno odvojeno jedno od drugog. Pa čekajte, najnovija naučna istraživanja, upravo iz domena fizike, astrofizike i tako dalje, ukazuju da to otkriće da je u osnovi sve energija što donosi kvantna fizika, ponovo vraća nauku, pa ste tu nauku koja je pre svega teorijska, oni to ne mogu da dokažu, jesu dokazivali sa onim kako bi, cepanjem atoma i tako dalje, nešto toga su dokazali. Ali to, upravo ta najnovija otkrića, dovode u najbliskiju vezu, upravo nauku sa nečim, sa, ajde kažemo, sa Bogom, sa religioznošću u ovom ili u onom smislu, pošto ima različitih nivoa i različitih dimenzija vere u Boga. That's it. Nije tu ta linija tako dramatično odvojena. Naprotiv. Zorice, da li si strog profesor? Nisam. A to ne znači da puštam. Ali ja kažem studentima na početku godine sledeću rečenicu. Ne volim da obaram zato što je to kao da imam razlog što to ne volim da radim. Ali ne volim ni kada dođu na ispit nespremni. I zato ja ovako kažem... Upozoravam vas, nemojte vam padne na pamet da se brukate i da dođete na ispit nespremni. Nemojte da činite sebi loš dan, meni još gori. Znači, ne volim da puštam, moraju da imaju neki nivo koji smo se dogovorili na početku semestra, ali i stvarno, stvarno uglavnom to poštuju. Znači, može da izađe studenta ispit da izvuče sebi, ono, ako prođe, prođe, ali mali je broj onih koji hoće da se čupaju. Ne, zaista dođu spremni i moja misija je da nauče kako se kritički misli i da sa tog ispita odu zadovoljni, bez obzira na
ocenu, koja u stvari i nije bitna. I nauče i kako da postavljaju pitanja, ali i da daju odgovore. I evo za kraj, bilo mi je jako zanimljivo kad si navela jedan primer, kada bi neko postavio neko neprijatno pitanje, privatno pitanje, lično, a recimo ti ne želela da odgovoriš, onda bi ti uzvratila pitanjem. To rade ovaj obično i na tim seansama psihoterapeuti uzvraćaju pitanjem. Da. A šta znači to uzvraćanje pitanja? Recimo, pitate neko da li si ti, ne znam... To i to? To i to, a ti... Ja bih odgovorila ovako. Vrlo rado ću reći, ako mi kažeš zašto tačno želiš to da znaš. Da li to znači da sam ja, recimo, tebi postavljala takva pitanja i ti mi uzvratila, mi bismo možda i mogle da vodimo taj razgovor? Mogli bismo da vodimo, zato što ti je opuštena i pametna, a ja sam namazana. Ja bih znala... Pa upravo to. Ja bih uvek znala da te zaobiđem. I u stvari, to je, i postoje nekakve tehnike koje nisu tehnike samo izbjegavanja odgovora, nego mogu da se sa druge strane tumače kao vid dinamizovanja komunikacije. Znači, ja sam u stvari pogrešila. Mogli smo da imamo tu dinamizovanu komunikaciju. A što, ja ova nije bila dovoljno dinamizovana? Vrlo, ali na drugi način. Nije bila onako kako sam ja bila zamislila. Ali ostavljamo to za razmišljanje, ko zna, pošto smo mi svi skloni preobražajima raznim, može da se dogodi jednoga dana, kada dođe vreme, da napravimo emisiju po nekim mojim pravilima. Zorice, mnogo hvala na ovom razgovoru, naravno da je zanimljiv. Kako ne bi bio? Sa takvom dinamikom i sa takvom radošću u pogledu, to samo može da izaziva veliku pažnju. Hvala tebi, ja baš, evo, potvrdit ću svoju tezu sa početka. Baš mislim da sam mnogo toga rekla o sebi, upravo izbjegavajući da bilo šta kažem. Hvala ti. Hvala tebi.